Dobrodošli u maraton. Ne bojte se, nije trčanje. Maraton je još jedan izazov u ishrani i menjanju navika i traje samo 10 dana. Ono što smo videli kroz iskustvo, naš izazov je trajao 3 puta 22 dana 66, sad smo samo napravili da traje 10 dana, dan pauze, 10 dana, dan pauze, 10 dana, dan pauze i tako. Ono što je super, u ovom maratonu ćete imati grupu od 9 ljudi, znači 9 ljudi zajedno je u jednoj grupi. Imamo na Telegramu bot ili robot koji radi za nas. Cilj grupe je da se svako jutro izmerite i kao tim zajedno gubite kilograme. Šta je super, ima jako puno timova i nakon 10 dana imamo takmičenje koji tim je izgubio najviše kilograma. Svaki dan imamo pobednika dana i svaki dan imamo pobednika u procentima, jer nije isto ako izgubite 20 kila na 130 i ako izgubite 20 kila na 90 kilograma, je li tako? Tako da su sve potrebe zadovoljene. Ono što smo mi videli u praksi u prošlih 2 do 3 godine je velika retencija ili zadržavanje klijenata i mnogo bolji rezultati kroz vreme, zato što ste stalno u grupi. Sami znate da smo mi okruženje 5 ljudi s kojima se družimo. Ljudi svako jutro kad upisuju svoju kilažu su u fokusu šta treba da jedu. U ovih 10 dana imamo 2 detoks dana. Detoks dani su dani u kojima jedemo samo tečne obroke. Naravno da ćemo imati jedan dan u kojem ćemo se i nagraditi. Imamo dnevne zadatke svaki dan. I ono što je fenomenalno, u samo 10 dana vaš entuzijazam, vaša energija, vaš rezultat je sigurno sjajan. Zašto? Zato što će tu biti malo i takmičarskog moda. I ono što je super, od ovih 9 učesnika, jedan će biti asistent kapitena. Ko je asistent kapitena? Osoba koja dovede svoje ljude u ovaj maraton. Da sumiramo sve. Maraton je naučni projekat koji traje samo 10 dana, u kojem su zadovoljene sve ljudske potrebe, a to je da imamo sigurnost, u grupi smo ljudi, svaki dan se merimo, znači ja sam siguran kakvu kilažu treba da imam, imamo rizik ili avanturu ili malu nesigurnost, tu su i neki drugi ljudi, treba malo da se takmičim, jel tako? Svaki dan ima neki pobednik. Treća ljudska potreba, biti poseban, ja sam danas pobedio. Ili nakon 10 dana ti si pobednik ovog maratona. Četvrta ljudska potreba, povezanost. Imali smo ranije jako velike grupe, sad je grupa od samo 9 ljudi, ljudi se upoznaju. I prvi dan ono što uradimo, napišemo svakome po nešto da bi se ljudi bolje upoznali i čak organizujemo i Zoom poziv da se tih 9 ljudi bolje upozna i da krenu zajedno u svoj izazov. Rast i razvoj je peta ljudska potreba koja je isto zadovoljena jer imamo zadatke u ovih 10 dana. I šesta je doprinos, davanje, a to se u stvari daje kao kada ste inspiracija drugim ljudima u grupi sa svojim ličnim rezultatom. Tako da, pozdravljamo vas sa ovog mesta i želimo da i vi dovedete vaše prijatelje, rodbinu i poznanike u naš maraton i da i vi budete kapiten u našem maratonu i napravimo stvarno sjajne stvari. Hvala vam puno!